Cal i Linda Dunham sve su radili zajedno do samog kraja. Bračni par iz Michigana preminuo je od korone u razmaku od svega jedne minute, držeći se za ruke. Iako su i Cal star 59 godina i Linda stara 66 godina bili potpuno vakcinisani, imali su kronične zdravstvene probleme i bili podložni infekciji, rekla je njihova ćerka Sara. Životi su im se promenili u julu, kada su se oboje razboleli tokom kampovanja. U početku su mislili da su se prehladili, ali im se stanje toliko pogoršalo da su prekinuli put. U roku od nekoliko dana oni su hospitalizovani i stavljeni na respirator. Proteklog vikenda lekari su rekli porodici da će ih skinuti sa aparata za održavanje u životu, ali su Dunhamovi imali druge planove, rekla je Sara. Par je smešten u istu sobu i nekoliko trenutaka kasnije Cal je preminuo u 11 časova i 7 minuta, a minut kasnije preminula je i Linda. Sve se odigralo baš kao što je i Linda i govorila. Uvek se šalila i govorila tati, ako umreš pre mene, stižem odmah za tobom, obećavam, rekla je Sara Dunham. I stvarno je to i uradila.